Hvala predsedavajući. Pa između Aleksandra Martinovića i Petra II. Petrovića Njegoša ja ću se opredeliti za Njegoševo mišljenje o Dositeju. Ni Vuk Karadžić, ni Dositej nisu svetitelji. To su izuzetno velike i veličanstvene ličnosti srpske kulturne istorije, ali su imali ozbiljne mane u svom prosvetiteljskom delovanju. Ja sam samo o tome govorio i govorit ću, zato što nas te mane koštale određenih duhovnih i jezičkih revolucija koje su nanale štetu srpskome narodu. Recimo, Vuk Karadžić je obogaljio srpski književni jezik odbacivanjem kompletne sredovnjekovne jezičke tradicije. To nas je mnogo koštalo dok nismo uspeli da se nekako obnovimo nakon te pogubne strane njegove, inače veoma uspešne istorijske reforme. Dakle, stvari nisu jednostavne, a oni koji ih ne poznaju ne bi trebalo o tome da pričaju. Sa druge strane, ono što vi dobro znate, znate ko je stvorio Srpsku naprednu stranku, a to je Demokratska stranka. I znate da je nastala u dogovoru Aleksandra Vučića i Mikija Rakića, šefa kabineta tadašnje Demokratske stranke i Borisa Tadića. Dakle, nemojte vi nikome drugom pričati o finansiranju od strane Demokratske stranke, vi ste stvoreni od strane Demokratske stranke. Mislim, to je smešno. I naravno, ono što je vaša tehnika, sve što je pozitivno u vezi sa Dverima, vi pokušavate narodu da predstavite suprotno. Ako smo mi porodični pokret, onda bijemo žene. Ako smo mi patriote, onda smo agenti CIA. Ako mi bilo šta dobro uradimo, onda mora da se smeni predsednik Skupštinskog odbora za dijasporu, magistar Ivan Kostić, zato što je odlično radio taj svoj posao. Da ne bi narod čuo da Dveri i opozicija imaju nekoga ko dobro radi, ko vrhunski radi, ko kvalitetno radi. Znači, mora da se smeni. I danas ni jedan predsednik Skupštinskog odbora u ovom sazivu parlamenta nije iz redova opozicije. To je dokaz vaše demokratske kulture. A što se tiče Kosova, dogovoreno je sa Tačijem, evo ovih dana, da ćete potpisati izdaju Kosova za par meseci.